Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, dobrodošli kod mene. Evo, moram da vam se javim, ne kuvamo ništa, ništa ne radimo značajno, ali ja jednostavno, evo, imam potrebu da vam se javim. Mislila sam da ću u nedelju napraviti ovaj video, ali jednostavno nisam imala snage. Kad sam se pogledala u ogledalo, rekao, ne mogu ovo ljudima da napravim, treba prem kosu, ni na šta ne ličim. Sva sam se bila uležala, katastrofa. Onda gledam, pa rekao, s dva prsta sam izrasla, trebalo bi da se ofarbam i sve. I danas ću, sutra ću, pa sve mislim, ajde sad u serijama ću da snimam, pa kad se zakašnjem prekinuću, pa kad ovo, pa kad ono, ništa od toga. Ali jednostavno, puno vas mi je pisalo, puno vas je zvalo, puno vas me kontaktiralo i brinete se za mene, što mene jako raduje da se eto neko brine za mene. Ja prvo moram da vam se zahvalim na svim onim komentarima i na svim onim željama za brzo ozdravljanje. Stvarno mi je to puno značilo. Mislim, možda zvuči kliše, ali kao nikad do sada sam imala, ne znam, nijakoliko 1000 komentara, nebitno koliko, jako puno komentara. Javili su se čak i oni koji nikad ne komentarišu i baš mi je onako bilo srce puno, što kaže. Eto, jedna tako mala stvar može da vam oplemeni život i da vas učini bolje. Stvarno, bukvalno bolje se osjećate. Ima bezbroj pitanja i ja ću sad ovom videu probati da vam odgovorim. Malo se bolje osjećam. Danas sam bila na kontroli, poslednjoj kontroli, i izašla sam iz crvenog, znači iz izolacije. Sad sam faktički zeleno i vodi se kao da sam preležala COVID. Kako se osjećam, to ćemo posle. Sad sam ja zapisala ovde neka pitanja koja ste najčešće postavljali mi. Prvo pitanje je bilo u vezi temperature, kolika je temperatura bila i šta je bilo. Meni temperatura nije bila velika, nije prilazila 38 stepeni. Čak šta više, tu se nešto vrtilo oko 37 plus minus. Nije to ni neka temperatura, samo eto, nešto malo možda povišeno, ali eto, dovoljno čisto da vas gnjavi. I u tome mi je mnogo pomogao paracetamol koji sam pila od 500 mg i preporučila sam dva komada. Znači, drvnem dva paracetamola i onda sam ono opušteno skroz. Drugo pitanje koje ste mi često postavili, gde sam kupila test, pošto sam ja vama objasnila, sam se dva puta kući testirala i da sam onda utvrdila da, jel, da sam pozitivna bila. Ja ne znam gde se kod nas može kupiti test. Čula sam da ima nešto na pljuvačku da se uzme u apoteci, ali nisam proverila, tako da ne znam gde u Srbiji možete da nabavite kućni test. Ja sam moje testove, možda jedan desetak komada, donela iz Holandije dok sam bila tamo, jer tamo ih bukvalno dele na svakom ćošku, u sport školi, na aerodromu, na sve. I kapom i šakom se dele za džabe. Što pozdravljam i što jako puno znači, onog trenutka kad vi mislite da vam nešto nije u redu, uradite test i nekako vam je lakše, nekako znate, eto, imam ili ne imam. Pravo da vam kažem, ja bi mislila možda da imam grip ili da je nešto na vreme ili ne znam ja šta, da nisam uradila taj test. Kažem, uradila sam jedan, ispao pozitivan, rekao, ne, moguće da je onda drugi, i drugi kad je bio pozitivan, onda mi je bilo jasno da je to to. Čak i ovde ljudima u komšiluku sam uradila testove i mogu da vam kažem da se čovek nekako sigurnije i bolje osjeća, nešto, znate na čemu ste. I ovo jako mi je žao što, eto, a bar da ima neki da se kupi za neku simboličnu cenu kod nas, ne moraju baš davati besplatno, jer onda se, da se razumem, uzima i kapom i šakom, ali opet, koliko i to možda košta, znači, ti kućni testovi. Treće pitanje, jako čisto, to svako pita, ne samo
na YouTube-u i ovako na socijalnim medijima, nego i ovako privek u pravom životu. Gde sam pokupila koronu? Gde sam se zarazila? Otkud mi korona? Ljudi moji, ja stvarno ne znam. Ja sam tvrdila, ne mogu da proverim tu informaciju, da je to bilo Srećka, ali Srećko je bio pre mene bolestan. E sad ne znam, neki kažu ne može od mačka da se prenese, drugi kažu može, ali ljudi na svakom koraku. Ja se uopšte nisam pitala da li će dobiti, nego kada će doći taj dan da će dobiti. Idete u prodavnicu, idete na bankomat, idete i možete se vi dezinfikovati, možete vi nositi maske. Vi ćete doći iz prodavnice, opraćete ruke i onda ćete krenuti da otpakujete ono što ste kupili i stavljate u frižider ili šta ja znam šta, i tako isto možete da se zarazite. Znači, nije pitanje od koga i kako, nego pitanje je kada, jel? To je, kažem, neko je osjetljiviji, neko nije. Ja sam, eto, dugo sam baš izdržala da se nisam zarazila, ali došao i taj dan. I dalje apelujem na sve one koji imaju COVID i koji su pozitivni, koji misle da su pozitivni, nemojte izlaziti napolje, nemojte ugrožavati zdravlje drugih ljudi, jer vidim da su ljudi jako neodgovorni i šetaju sa koronom i idu u prodavnicu i idu svuda. Mislim, bar nedelju dana se primirite ako možete. Mislim, uvek postoji neko rešenje. Idemo dalje. Četvrto pitanje je tok bolesti. Pa ne znam kako da vam objasnim, eto, to jedne subote sam se ja osjećala nešto kao kilavo i sve sam mislila na promenu vremena, sve me nešto mi se spava, umorna sam, kao slomljena nešto. I sutra dan i krenula temperatura i onda sam, kažem, se testirala, onda sam shvatila da imam koronu. I to veče je baš bila dobra temperatura i onda sutra dan kreću ostali simptomi. Glavobolje, vrtoglavice, bol u mišićima, u zglobovima. I negde četvrti dan se gubi ukus i miris, koji se meni još uvek nije vratio. Nekad pomislim da jeste, ali onda to je sugestivno. I to vas sve drži nekih nedelju dana, ste baš jako bolesni. I onda posle nedelju dana, 10 dana, počinje da jenjava, ako imate sreće da prođete kao ja. Jer smatram da sam dosta dobro prošla, da su simptomi, ajde, blaži. Ima ljudi koji zaklave i u bolnicu i svuda. Znači, nedelju dana, 10 dana, tu tek možete očekivati neko olakšanje. I onda ide nabolje, nadamo se da će vam spasti temperatura, mada se meni posle 10 dana povratila temperatura, jer nisam pila ni antibiotike ni ništa, pila sam taj paracetamol, pila sam vitamine, pokazat ću vam koje, i jednostavno se vratilo. E sad, danas mi je 2 nedelje, a kašalj mi je skoro prestao, kašljem još uvek, temperatura nije ništa naročito i ovi ostali simptomi su prošli, uglavnom, osim ukusa i mirisa, jel? Šta koristim od lekova, pored tog paracetamola, ovo je vitamin, cink, C vitamin i D3. To sam uzela ekstra na preporuku lekara i pije se samo jedna dnevno. Mada sam ja i do sada uzimala C vitamin i D vitamin, ovako izgleda, ima ih baš dosta. Ne znam koja je cena, ali kad ste bolesni, očito ne pitate pošto je lek. Kažem, ovo uzimam sad pored onih mojih vitamina koje svakodnevno uzimam ekstra. Doktor mi je tad kad sam bila na drugoj kontroli prepisao antibiotik, a ovde je samo jedna kapsula dnevno, znači da je baš neki onako momački antibiotik, i ja ga nisam pila do momenta kad mi se vratila temperatura i sad ga pijem već evo 3 dana i mogu da vam kažem da pomaže. Od kad njega uzimam, znači i kašalj mi prestaje i simptomi mi prestaju. Verovatno da treba antibiotik. Ja, eto, nisam nešto žurila da ga popijem,
ali vidim da zaista pomaže. I posle njega na svaka dva sata probiotik. To je od lekova što sam pila, to ste isto pitali. E sad, pito su ambulante, šta, kako, gde, kako. Jako me iznerviralo, možda ja nisam toliko snalažljiva, ali opet treba to da bude svakom pristupačnom laiku i nekom IT stručnjaku. Onog momenta kad sam ja odlučila da odem u COVID ambulantu, ja sam uzela kao i svako, kucala u Google COVID ambulante Sombor, znači ništa. Ima nekih par tamo adresa, ništa telefoni, ništa ovo ono. Htela sam čisto da nazovem, da pitam, treba se zakažeš, treba da ponesem, šta, kako, gde, gde da idem. I ovaj, ja jednostavno na Google nisam ništa našla. Naročito radno vreme, naročito telefoni. Posle toga sam videla, ajde, da ima nešto, ali to je tako bilo nekako sve nepristupačno. Trebalo bi da ima, znači onog trenutka kad vi kucate vašu lokaciju, COVID ambulantu, bam, da vam odmah izbaci sa brojem telefona da možete da okrenete i da pozovete. Ja sam otišla u bolnicu, to je COVID ambulanta i tamo su me, ne drage volje, ali su me to primili pošto vi treba da idete u respiratornu ambulantu da vam odrade test, PCR ili antigenski, nebitno, i onda vas oni upute ako su vam simptomi onako jači u COVID ambulantu. A ja sam otišla odmah, kažem, nisam znala, u COVID ambulantu i dobro, eto, tamo su mi snimili pluća, što ne rade u respiratornoj samo slušaju, ali sam čekala 4 sata. Znači, nešto malo pre da me prime, pa onda 2,5 sata sam čekala na snimanje pluća i posle toga opet da doktor pregleda i da im, ja da vam daje jedan papir i kaže to je to i eto, kao idete kući, ništa, imate kontrolu. E sad, posle toga ja kad sam, vidim, imam kontrolu i krenem na isto mesto, rekao, ajde, tu sam bila, idem na kontrolu. I sva sreća, posle nekih pola sata čekanja, pitam jednu od sestara, rekao, samo da vidim da li sam na dobrom mestu, ili rekao, možda mogu da odam u neku drugu ambulantu da vam rasteretim, ali oni su stvarno prebukirani tamo. I ona žena gleda onaj papir, pa kaže, pa vi uopšte ne treba da budete ovdje u COVID ambulanti, ovo je kao samo za teške slučajeve, vi trebate u respiratornu. Odam u respiratornu, to je bilo neki 2:10 popodne. Tamo je kapija zaključena, možete da pozovete i onda izađe neko ili pogleda kroz prozor, pa tako komunicirate. Uglavnom onda mi je rečeno kao ne, to jeste ovde, ali treba da se zakaže. Ili kaže, nazovite posle 3 ili dođite posle 3 sata i onda ćemo vidjeti da li ćemo vas primiti. Pa ja mislim sad je 2:10, 2:15. Dok ne odem kući i dok se ne vratim, tamo ne 3 sata. I naslonim se onako na auto, liku nemam bazi, ti 45 minuta sačekat ću. Čekala sam ovamo 4 sata, pa mogu i ovde 45 minuta. I onda, valjda, kad su vidjeli da ne odustajem, jel, onda su me primili i kao pregledali, uradili tu kontrolu. I tu sam i dobila sve ove lekove. A na prvom pregledu ništa, osim paracetamola. Da, plus ovih lekova sam dobila i sirup za kašalj, Omnitus, trebalo je tableta, ali tableta nema nigde da se uzmu, ali one su jako dobre i dosta pomoći, tako da sam ja kao bibica pila sirup za kašalj, da mi malo taj šlajm pokrene. Što se tiče ambulanti, to jeste da su prebukirani, jeste da su svi jako mladi, ali dobro, moraju oni da nauče. Dobro da ima ko da nam pomogne. Što se tiče troškova, možete slobodno ići u COVID ambulantu ili respiratornu ambulantu. Primiće vas zato što vam ne treba ni knjižica, ni ništa. Lečenje je besplatno i primaju sve. Dovoljno je samo da imate ličnu kartu. Znači, ne treba ni da ste osigurani, ni ništa. Sve vas primaju. Jedino se lekovi plaćaju, na primjer, ovi lekovi što sam uzela su bili oko 3000 dinara.
u prvoj turi, to se plaća. E sad, dobro je da se pregledi ne plaćaju i to lekarski, jel? Idemo dalje. Šesto pitanje je bilo vakcina. Da li sam vakcinisana i da li sam za, da li sam protiv, koja vakcina, šta? Pa nisam ja, ljudi, kompetentna da vam pričam kojom se, koju vakcina je dobra, koja nije dobra, kojom da se vakciniš, da ne bi ja ulazila u to. Treba svako da zna za sebe da li će se vakcinisati ili se neće vakcinisati, kojom će se vakcinom vakcinisati, koliko puta. Jedino ono što sam ja to uspela da vidim iz tih silnih poseta lekarima je da ljudi koji imaju, koji su vakcinisani, da su im blaži simptomi, eto. Možda ni tu nema pravila, ali eto, to je moje nekako subjektivno mišljenje bilo. I sad, da se razumemo kad tad, ja mislim da ćemo se svi morati vakcinisati. Evo sad, u Austriji, na primjer, tamo ne možete ići ni na posao faktički dok nemate test svaka dva dana ili da se vakciniš. Tako da, i to je pitanje dana kad ćemo svi biti, morati biti vakcinisani ili zbog propusnice ili zbog nečeg drugog. Ja nisam vakcinisana bila. Ne znam da li to dobro ili loše, ali eto. Nemam neki razlog da vam sad tu kažem, ali nisam bila vakcinisana. Toliko o vakcini. Lekovi, suplementi, to sam vam već objasnila. Hoću da vam kažem jednu stvar, kad idete u COVID ambulantu, tamo će vam pregledati pluća, da li će vam sa onim stetoskopom ili će vam rengenski snimiti, što je još bolje da se vide, uradit će vam saturaciju. Saturacija je, stavi svako jedan mali aparatić na prst i on meri nivo, to jest količinu kiselnika u vašoj krvi. Sad je hladno vreme. Moj savjet vam je da ruke kad odete u ambulantu ili prije toga, da držite u džepovima, nemojte iskupiti ovako ili neće onda cirkulisati, ispravite ih i stavite ih u džepove ili stavite ih ispod kako sedite ili između nogu, da vam se ovi prsti ugreju. Na ovim prstima se radi saturacija i jako teško se uradi, skoro nikako, ako su vam ruke hladne. Znači, ugrejte ruke prije nego što dođete na red. To vam je moj mali savjet, jer vidim da puno ljudi imaju problema s tim. Kažem, i zbog vremena nekad čeka se i napolju i rashladite se, to vam je. Šta se još, meri se temperatura, to su uglavnom ono standardi. E, šta se meni danas desilo, vi znate, pričala sam vam da je moj najveći problem oko ove korone to što imam nesvestice i od tih nesvestica mi je muka i boli me glava i znači to traje i traje, ali ostali simptomi koji prolaze, ali ovo znači ljulja me, pa me ljulja. I danas posle pregleda ja kažem ove, mislim, čudno mi je, rekao, da li biste vi meni izmerili pritisak da vidim ovaj čistokrvni pritisak, kakav mi je, jer mene ljulja i imam taj osjećaj u ušima kao da mi nekad pulsira, kao da mi je visok pritisak. Kao, da li ste imali problema sa krvnim pritiskom? Ne, nisam, čak što više uvijek je bio nešto nizak, ali nikad visok. I izmeri ona meni jednom, vidim ja, nešto mi se to ne sviđa, uzme drugi aparat, izmeri mi i jako, jako visok pritisak, gornji. Ovaj donji je 90, to je onako školski, ali ovaj gornji je 190, što je previše. I zato me i ljulja, i zato me i muka, i zato me boli glava i ne mogu da spavam. Danas sam dobila lekove, prvi put u mom životu za krvni pritisak, to jest protiv povišenog krvnog pritiska, i osjećam se jako onako nekako baba, nekako bolesno, nekako kao neko, jer po meni ako jednom krenete da uzimate te lekove protiv hipertenzije ili neke drugi hronične bolesti, onda ste kao otpisan slučaj, ne mora da znači ljudi žive s tim, ali eto, danas mi je bilo baš onako, došlo i to. E sad,
To je verovatno posledica korone, jer sećam se da su me grdili što nemam knjižicu. I rekla sam, pa ne treba mi knjižica, jel? Može bez knjižice. Kao da, može, ali šta posle? I sad ja razmišljam, kao šta posle? Pa kaže, uvek posle završenog ovog dela, ovde dve nedelje, dolaze posledice korone. Ja mislim, neće to mene ništa. I... Znači, moja posledica korone je povišen krvni pritisak. Da li ću ga i kako ću ga regulisati, to ćemo još videti, ali evo, čvrsto sam odlučila da krenem malo da reorganizujem život. Doduše, sa ovom koronom sam počela da spavam možda malo rano, oko 9 sati uveče. Već sam u 10, ono, u krevetu spavam. Ranije i ustajem, ali nekako, to mi je uvek bila želja u životu, jer taj biološki sat, on tako funkcioniše da bi trebalo da legnete pre 10 sati, kako bi. Svaki sat ima svoj organ koji se obnavlja, regeneriše, odmara i vidjet ćete negde imate tu šemu kad se jetra čisti, kad pluća, kad nervni sistem, kad krvotok, ujutru se creva prazna i onda se i budite i idete u WC. Sve to ima svoje i taj biološki sat mi je bilo jako bitno da poštujem i nikako nisam mogla da ispoštujem zato što uvek mi je nešto bilo preče. Ali sad sam, što se tiče spavanja, stvarno sam se onako ušemila. Sada želim da promenim ishranu ili ja jedem dosta slano i od o tome, i zbog krvnog pritiska, i zbog zdravlja, naravno, da se disciplinujem tu, jer smatram da ishrano može puno da se uradi. I želim da malo više posvetim pažnje kretanju, vežbanju, ako ništa drugo, bar onih 10.000 koraka dnevno, ili jedna dobra šetnja ujutru, jedna mala vežbica uveče. Vidjet ćemo, to mi je, znači, sad cilj od sutra počinjem, sutra kad ustanem, popijem kafu, doručkujem, idem u šetnju i želim da promenim te neke navike. Što se pušenja tiče, to ne verujem da ću prestati, ali želim da prepolovim. Znači, to je sasvim solidno. Što se tiče alkohola, s tim nemam problema. Možda bi mogla malo više da popijem koju, jel? A to su neki planovi. Ja mislim da ćemo početi sad u buduće malo i da kuvamo i nešto, nemam volje, treba i kuhinju da spremim i kuća mi haos, kao što znate, posle dve nedelje to ni našta ne liči, ali polako ćemo neke jednostavne male recepte. Kod mene i jesu svi jednostavni, ali čisto malo da se uhodamo, da se razradimo i da se družimo i družit ćemo se češće. I još jednom želim da vam se zahvalim na svim lepim željama za brzo ozdravljenje. Stvarno mi je puno značilo i stvarno sam bila ganuta vašom brigom za mene. Toliko za sad i nadam se da nećemo više pričati o koroni. Volim vas i pozdravljam. Pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.